Dragi prijatelji, hvala vam što ste večera zajedno sa mnom ovde da započnemo jedan veliki, a ja sam uveren, istorijski značajan poduhvat. Naime, moj dobar rezultat na budućim predsjedničkim izborima biće inicijalna kapisla za ključno potrebne promene u našoj državi i u našem društvu. Ja sam predstavnik, ja sam predvodnik nove političke generacije u Srbiji. Mi nismo izdavali ovu zemlju i nismo gubili ratove. Mi nismo u bescenje prodavali fabrike i bez posla ostavili milion ljudi u Srbiji. Mi se nismo kompromitovali. Mi nismo izdavali ovu zemlju, mi nismo pljačkali, mi nismo otimali. Dok su oni sve to radili, mi smo vredno učili, mi smo stasavali i mi smo ostali u Srbiji da ovde napravimo svoje porodice. I ja im danas u ime te nove političke generacije kažem, u ime tihe većine u Srbiji kažem, dosta je bilo, red je na nama, mi vama više ne damo ni dve nacrtane guske, a kamoli sudbinu naše dece da dalje budu u vašim rukama. Srbiji ne treba niti ovakva vlast, niti ovakva opozicija. Srbiji treba alternativa ovakvom ludilu koje nas okružuje. I zato smo mi večeras ovde u Somboru, da počnemo da pravimo novi dogovor sa narodom, da počnemo sa vama da se dogovaramo šta ćemo to zajedno raditi, pa da nam svima bude bolje. Poštovani prijatelji, ja verujem da ste vi začuđeni zašto smo ovako rano krenuli u kampanju. Mi, a posebno ja, želim da obiđemo celu Srbiju od Horgoša do Dragaša, da se sa narodom dogovorimo oko toga šta trebamo da radimo. Ja sam najveći pobornik narodnih mudrosti, a jedna od najvećih jeste da dogovor kuću gradi. I zato ja hoću da sa vama sarađujem, ja želim da se sa vama dogovorim, ja sam uveren da Srbiji samo dogovor, samo pomirenje može da pomogne i zato ja sa Srbijom hoću da sarađujem, ja ne želim da Srbiji naređujem. A da ovo što vam večeras govorim nije samo prazna priča, govori i to da mene za kandidata za predsjednika Srbije nije predložila samo stranka na čijem sam čelu. Ja se zahvaljujem svim ovim ljudima koji su govorili pre mene, zato što su imali hrabrosti da iako mi svako od njih pojedinačno može biti u najmanju ruku otac, zato što su imali hrabrosti da svojim ličnim imenom i prezimenom i mnogo više svojim kredibilitetom stanu iza mene, i da pokažu da ja neću upravljati Srbijom sam, da ću se ja uvek oslanjati na ljude koji su iskusniji i bolji od mene. Srbijom niko ne može da upravlja sam. Ovu državu iz problema može da izvede samo grupa posvećenih, sposobnih i hrabrih ljudi. A takvi ljudi su upravo večeras ovde sa vama. I da sada mi... I da sada mi ovde večeras odlučimo da se dogovorimo da od nas sastavimo novu vladu Srbije, to bi bila ubedljivo najbolja vlada u novijoj istoriji. I ja vas u to uveravam. Mnogo je problema koji naši ljudi imaju. Ali ja ću se kao predsednik Srbije pre svega zalagati za to da običnom čoveku vratimo dostojanstvo. Običan čovek u Srbiji je ponižen, prevaren, izigran, izdan. Običan čovek u Srbiji je nezaposlen. Običan čovek u Srbiji ne zna šta svojoj deci da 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 jedu. Običan čovek u Srbiji ima unučiće koje gleda preko Skype-a zato što su mu deca otišla u inostranstvo. Običan čovek u Srbiji je doveden do ruba egzistencije, ali možda je veći problem od toga što je na rubu egzistencije to što je na rubu dostojanstva. A verujte mi,
ukoliko budemo prešli taj rub dostojanstva, ukoliko budemo pogazili dostojanstvo običnom čoveku, to je granica posle koje nema nazad, to je granica posle koje ovo društvo više neće moći da postoji i mi se svi zajedno moramo boriti da to tako ne bude. Još jedna mudra izreka kaže da prazna vreća ne stoji uspravno. Svi mi koji se bavimo politikom u Srbiji moramo se pozabaviti time da ovaj narod konačno počne nešto da proizvodi, da ovaj narod počne da privređuje. Pogledajte samo oko sebe. U našim selima i gradovima ne niču novi proizvodni pogoni. U našim selima i gradovima ne niču nove farme, ne niču novi plastenici. U našim selima i gradovima isključivo niču nove kafane i nove kladionice. Mi danas, ni do danas, posle svih njihovih reformi, posle svih aranžmana sa MMF-om, posle svih SSP-a koji su potpisivali, posle izručivanja svih generala u Hag, posle svega onoga čemu su nas podvrgavali prethodnih 20 godina, mi do danas nismo uspeli da postignemo nivo proizvodnje iz 1998. godine. Godine u kojoj je bio rat na Kosovu i Metohiji, godine u kojoj smo imali sankcije, godine u kojoj su nam pretili bombardovanjem. A to najviše govori o njima. To govori o ljudima protiv kojih mi danas ustajemo. To govori o političkoj konkurenciji protiv koje se ja danas borim. I zbog toga ih ja danas ne pominjem po imence. Nemam razloga. Pa oni najbolje govore za sebe. Njihova dela govore najbolje za njih. I ja sam uveren da ćete vi, gledajući u sopstvene novčanike, pričajući sa svojim komšijama, sa svojim ukućanima, odlučiti da im konačno stanemo, što bi ono rekli, u kraj i da konačno u ovoj državi izgradimo poštenu alternativu, da konačno u ovoj državi izaberemo vlast koja će biti dostojna interesa običnog čoveka. Dragi prijatelji, danas kada sam kretao put Sombora, ja sam poljubio svoju ženu i svoju šestomesečnu ćerku. Ja sam im se danas izvinio što me neće biti tu pokraj njih onoliko koliko ja njima trebam. Ali sam pre svega svoje ćerki Lenki, šestomesečnoj bebi, obećao da ću napraviti Srbiju boljem mestom za život i za nju i za sve generacije koje će doći sa njome. Mi moramo izgraditi bolju budućnost za našu decu. Ja sam svoje obećanje dao najvažnijoj osobi u svojoj životu. I verujte mi da se ja neću smirivati dok to obećanje ne budem ispunio. A pozivam i vas, dragi prijatelji, da pogledate u oči svoje najmilije i da u njima pronađete snagu da nastavite borbu za Srbiju, da u njima pronađete snagu za borbu koja neće biti laka. Ovo je bitka između Davida i Golijata. Ovo je bitka između njih koji imaju novac, koji imaju medije, koji imaju partijske vojske i nas koji imamo dobre namere, čista srca i čiste ruke. Ovo je bitka između njih koji imaju samo sebe i koji samo razmišljaju kako da opljačkaju, kako da stave use, nase i podase i nas koji imamo snove o boljoj i lepšoj budućnosti za našu decu. E, upravo je, dragi prijatelji, ova bitka, ona bitka koju mi nemamo prava da izgubimo. I zato je vreme da krenemo u jedan siloviti kontranapad, da pokažemo da tiha većina u Srbiji može glasno da usklikne: pobeda je naša, živela Srbija! Srbija, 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 Srbija.